Pa ne samo da je van dnevnog reda, nego ovaj govor isti, mi je ovo kao na repeat, ono, posle... Pamet je ovo. Od početka mandata jedan isti govor, iste teme, isto sve. Ali bih voleo jednu drugu stvar da kažem. Dakle, diskriminacija dece, kada od 83 dece koje se nisu upisalo u vrtić, neko zastupa samo dvoje koji su članovi stranke, koji su deca članova stranke koje pripada i Dragana Rakić. E, to je diskriminacija deca. Jer ovi preostalih 81, to nije bitno. Oni nisu važni. Oni nisu, oni, ne znam, to, da, deca ne moraju da idu u vrtić. Ali za ovo dvoje se drže konferencije za štampu, za ovo dvoje se, imate ovakve istupe u skupštini, jer to su izgleda posebna deca, za razliku od ove dece koja nisu posebna i za koje niko ne treba ništa da kaže. I x puta smo govorili o tome šta je razlog, koji su bili kriterijumi, da kad jedan roditelj radi, onda je niže na listi, da samo kad oba roditelja rade, to je prioritet za vrtić, kad ne radi ni jedan roditelj, onda je potpuno nisko na listi, tako dalje, ali ne vredi. Mora da se zaštite ove dvoje dece i tako dalje. I naravno Aleksandar Vučić, naravno izmišljaju se priče, te obračun sa ovim, obračun sa ovim. Znate šta je obračun? Obračun je kad vi izbacite Vidu Gnjedović iz stranke. E, to je obračun. Kad vi izbacite Vidu Gnjedović iz stranke, kad je najurite ko kufer je izbacite napolje, e, to je obračun. I ja verujem da vi verujete da svi tako rade, ali to se kod nas ne dešava. To nije manir Srpske napredne stranke, ali vaš jeste. Pa kad izbacite celu omladinu iz stranke, zato što nije glasala na svojoj skupštini onako kako je zamislio vaš predsednik, i sve mlade izbacite iz stranke, e, to su vaši maniri, a ne naši. I to razumem da ne razumete. I najzad, radujem se procesu koji sledi, završavam, radujem se procesu koji sledi, koji ste najavili, da vidimo kako niste pretili da čuvamo, da obratimo pažnju gde su, kada letimo, da su nam glave u rukama vašeg muža. Pošto će lepo biti i svedočenja, bit će svega, živ nisam, jedva čekam da to suđenje počne. E, tom se suđenju radujem, njega jedva čekam i da vidimo kako će sud da odredi, šta je bilo, pošto vam je i tada rečeno od strane jednog od kojima ste to rekli, a koji je advokat, da je to pretnja. Vi ste se nasmeli, otišli dalje. Ali, ajde, pustimo sudu. Najavili ste tužbe, željno iščekujemo svedočenje. Hvala.